Nataša Vojnović na naslovnoj strani knjige Belgrade Book autorki Dine Jonsen. Znam da ste bila na pregriš naslovnih strana, ali ima li ova neku posebnu težinu pošto je pitanju Beograd? Postoji konfuzija da li sam ja iz Beograda ili sam iz Brčkog. Ja sam rođena Beograđanka, odrasla sam u Bosni, za vreme rata došla i živela ovde. A povratak kući, ja mislim da je ovekovečio se sa ovom knjigom. Sreta sam zbog toga strašno. To traje, to je nešto što ćemo svi gledati za 10, 20, 30 godina. A ta žena u toj vodi koja izlazi odatle, puna nekog iščekivanja, želje, nade. Ja zaista verujem u ovaj grad. I mislim da je to taj imidž koji prosto, i to je Beograd. U novom broju magazina Elle, na čijoj si ti naslovnoj strani, imali smo prilike da pročitamo sjajan intervju u kome si ti rekla da si se posvetila studijama. Jel možeš nešto više o tome da mi kažeš? Mnogo sam bila mlada, otišla sam i radila sam. Nisam imala nameru da ostanem u Beogradu kad sam došla pre recimo negde oko 2 godine. Ali nešto se slomilo u meni i svaki put kad bi se vratila kući ja bi plakala. Kući, kažem, New York, jeli? I onda samo u jednom trenutku sam rekla, ma ne mogu, ja moram da dođem ovde i da budem ovde. I mislim da je škola nešto što sam ja u potpunosti nekako nedostajalo mi da idem na fakultet ili da budem samo u školi, da imam jedan normalan život, da se posvetim mojoj majci, mojoj porodici, braći. I jako je čudno što, eto, bez obzira što su prošle godine i godine, ja mnogo ličim se na moju majku, moj brat i ja imamo, braći i ja imamo iste pokrete, znači vreme nekako kao da je stalo, opet s druge strane, sve se promenilo, a ništa se nije promenilo. Ja sam samo nastavila tamo gde sam stala, jer ja sam završila gimnaziju Sveti Sava i posle toga onako našla neku svoju putanju koju sam se držala dugi niz godina. Volim i Beograd je u meni onako ponovo probudio neku strast. New York je dosta, bez obzira što svi govore kao New York je ludilo, ti postaneš jako onako normalan. A baš pričam sa drugaricom večeras i kažem, osjećam se ponovo živo. Vrlo je emotivan. Ima dušu. I mislim da je to ono što je meni strašno nedostajalo. A ova slika potpuno ima dušu. I volim što je Dina izabrala ovaj imidž da predstavlja Beograd.